Tajna blagostanja. Evo šta je govorio o sebi jedan revnitelj narodnog blagostanja. Ovako. Meni je bilo žao naroda koji me okružuje, pa sam hteo da ga učinim srećnim. Mislio sam, pronaći ću način da mu obezbedim da ima svega dovoljno i tako će biti zadovoljan, miran i veseo. I zaista postigao sam da se materijalno blagostanje u mojoj okolini povećalo. Međutim, ovo nije donijelo sreću, mir i spokojstvo mome narodu. Roptanje i zavist, svađe, ubistva, pobune, neprijateljstva narasli su zajedno sa izobiljem. Teško mi je bilo da vidim ovakav ishod. A jednom sam sreo invalida, on je išao iz crkve ka sirotinskom domu. Duboki mir i radost su sjeli na njegovom licu i to me je podstaklo da saznam tajnu njegovog života. Iz razgovora sa njim uverio sam se da je on zaista srećan, ali ne ovdašnjom srećom, već onom koju je pouzdano očekivao u drugom životu. Prema svojim mogućnostima, rekao je on, izbjegavam greh i činim dobro i za svoje grehe se kajem pred Gospodom i staram se da ih zagladim trudom i trpeljivim podnošenjem svega što mi se događa i verujem da me Gospod neće lišiti svoje milosti. Posle ovog razgovora ja sam sasvim izmenio misao o usrećivanju naroda. Nema sreće na zemlji. A zbog čega je nema? Ima je. Pogledajte samo u čoveku veru, u budući život. Ukažite mu tačne uslove za dobijanje blaženstva u njemu i uverite ga da u ma koliko ništavnom stanju se on nalazio, toga nimalo ne lišava mogućnosti da ispuni ukazane uslove i udostoji se blažene večnosti. Nastrojte tako čovjeka i on će biti srećan, ma kako rđavo išla njegova spoljašnja dela. Nastrojite tako cijeli narod i cijeli narod će biti srećan, ma koliko on oskudevao u spoljašnjem blagostanju. Sveti Teofan, zatvornik, živjeti sa Bogom.